Bezbednost na radu je izuzetno osetljiva oblast i svakodnevno se dešavaju povrede zato što poslodavci i radnici ne preduzimaju sve ono što im je zakonom i podzakonskim aktima definisano kao obaveza. Poslodavac mora da obezbedi akt o proceni rizika i odgovarajuću dokumentaciju s jedne strane, a sa druge strane mora da obezbedi i obuku za radnike da budu bezbedni na poslu. Sve radne mašine sa kojima se radi, ako potpadaju pod podzakonski akt, one koje jesu, moraju biti pregledane od strane stručne ustanove. Znači, one moraju imati izveštaj o ispitivanju, odnosno da imamo nalaz da su one bezbedne i zdrave za rad. Također, svaki zaposleni pre stupanja na rad mora biti stručno obučen da radi sa odgovarajućom mašinom, odnosno da bude bezbedan odgovarajućem radnom mjestu. O sprovođenju mera za otklanjanje ili smanjenje rizika stara se poslodavac neposredno ili preko licenciranih lica. Svim poslodavcima i zaposlenima savjetujemo da ne rade ništa što nije bezbedno za rad. To je stroga obaveza. Zaposleni čak zakon o bezbednosti i zdravom radu je definisano da ne sme da izvrši zadatak za koji nije bezbedan i zdravo obučen. Ukoliko to nije, odmah može da prijavi inspekciji rada, bez obzira na sve. Zdravlje i bezbednost na radu treba da bude prioritet kako kod poslodavaca, tako i kod zaposlenih.